O, Jess. Jesu. Sajma, kod tebe, kako se zoveš? Ja sam Marko. Šta ti hoćeš? Ja šta hoću? Znaš šta ja hoću? Šta? Ne znam, ni ja je. Šta se sviđa? Šta se sviđa? Kod koga? Ja. Misliš na neku osobu, na koga ciljaš, na koga lociraš? Ja. Ja. Jebi ga Milica Pavlović. Sigurno je na mali i dobro kit. Ko, e, mora da voli, jebi ga, e. Pa šta ima Bona, kako je? Pa ništa, sve super. Jesi to malo napušen? Ma nisi. Vidim cakle se okice. Pa tako. Jebi ga, odakle? Ja iz Vitez. Ja sam iz Vrnika. Ano. Ad znaš gdje. No, znam, ti. Jes. Kolika ti je kita? Kolika mi je kita? Baš kolika je? Kolika? Jeb ga, imao možda neki 20 centa. Stvarno? Ozbiljno. No, ja ne vidim to. Nemoj materi. Što? Nemoj, ufat će te slag. Pa neć. Šlagirat ćeš se. Ajde, vidim, majke. Paš mi interesuje. Tebe interesuje, jel? Jel. Oaj, honaj. Znaš, kome se to pokazuje, Boga? Kome? To se pokazuje i upotrebljava nacur, jara. Nacur. Pa znam, bro. Da ti nis peško.